Vai zdoj tamo. I danas se iznervirala, pa sam sad vremena lagnije. Onda ribam da neću sorry. Jel vidiš ti do koje me, što kao kupam se kao sve okej i zabodim i kao vidim to je kao jo ne, još jedan danas. Ne mogu izdržiš. Ajde, šta? Da. Šta te više opterećuje da razgovaramo ovako, najnormalnije, znači bez, ili da ne pričamo? Oba je podjednako. Ne znam. Daj sebi vremena, razmisli i to je to. Pa ja da mogu da, ja da znam realno rešenje, vjerojatno bi do sada rešila, ne bi pričala s tom, pa ne pričala, pričala, pa ne pričala, ustala s tom, pričala, pa, jedno pa plakala. Mene ti, znači, na kraju ću da shvatim da ti sprdaš sa mnom. Ne sprdam se s tobom. Jer ti meni dođeš i kažeš mi nula komunikacija, onda ja prolazim. Ja bih to volala. E, ajde, dođi, sedi ovdje. Ja bih to volala. Pa tebra, odluči se. Pa ne mogu, jel kapiraš da sam rasejana, ne umem. A znaš šta ja treba da uradim u toj situaciji? Nego ja nisam dovoljno surov prema tebi, kako umem inače da budem. Ja tad kad mi kažeš nula komunikacija, i onda kad ja prođem i kažeš mi Mateja kao dođi sedi, ja treba ti kažem možda u pičku materin. Razumiš? Tako treba ti kažem. I onda da ja na silu preuzmem inicijativu, da ja prerežem kontakt. I onda bi ja tebi pomogao tu. A šta bi dobio? Ništa ja. A šta bi dobio od mene? Pa bez obrazloga. Ne, bez obrazloga nego hladan tuš. Ne bi ti bilo dobro. Pa vidiš. To bi, ja ti pričam, šta bi bilo dobro da ja uradim za tebe? Ne bi bilo dobro po tebe. Izvini, molim te. Izvini, molim te. Prvo, treba se izviniš. Znam si kažeš, bivša devica, treba to, treba u pičku materinu. Pa ne da bi ti se najbalo svega bi ti se najbalo. Pa dobro, ne bi ti bio prvi put, iskreno. Usreću se. Ali trebalo da odgovori, možda da, dobro bi bilo da me otereš u pičku materinu, da ne bi se služila da nizići zalapio vrata. Seljačina bezobrazna, ona. Mislim da je djavo kriv. Eto, sad mi se zgadiš. Sad mi se zgadi. Sad su u ovoj situaciji mi se zgadiš. I nerviraš me, ideš mi na kurac i za 5 minuta ću opet da te volim. Jel razumeš moment? Ne znam što hoću, ne znam što mislim. A što sam ti se sad zgadio? Sad sam ti je verovatno trebalo ti kažem da treba da me oteraš u pičku materinu, da ne bi izašao i otišao, šta? Dobre, ne dernje si, debilu. Pa naravno ću se deren kad si debil, brate. No, jedi govno, ja ti kažem... Jedi ti govno. Ja ti kažem realno šta je trebalo... Pa ja ti kažem šta je tu realno, izvini. Da, braj, beš. Kao treba to trebalo, ti si kao mangu, ptić, mene teraš u pičku materinu. Pa aj probaj. Probaj da me otaraš u pičku materinu. Putalo je, ne, evo te ja ti pa kažem... Pa probaj! Da... Probaj, kažem ti da probaš. Daj mi tri vlašta. Baš bih volala to. A, ne vas. Ovo neću. Dokaži da umeš da budeš obrotan, neće ti biti prvi put. A? Pa je dobro. Bez obrazluka. Ma, boli me kurac. Ma, idi mi na kurac, bre. Kaže ova Iva da, kao znate da je njena i da namrno to pričate da je fake. Čije ona? Tada si pisala sam da? Da, boli me kurac. Daj mi cigaru. Šta? Daj, boli me kurac. Ne možda da mi ne digne. Imaš cigaru? Nemam. Daj cigaru. Nemam. Puši kurac, Jelana, daj mi cigaru. Imaš upaljač. Po čemu vidiš? Ima serijski broj. Da.